1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ajmo svi, ajmo svi, ajmo svi. Hajmo! Trenutno ste na snimanju numere koje se zove Džipaj, koja Balkanika izvodi sa Cvijom, gostovanje, a posle toga opet sa Cvija sa mnom, znači Andrej Ilić i Cvija, a posle toga još jedna za Balkaniku, pa ko preživi pričat će. Samo igraj, samo, samo igraj, samo, samo igraj, samo. To je inicijativa mog sina Andreja i Cvije, koji su drugari, rade zajedno. I eto, došli su sa gotovom idejom. Nama se svima jako dopalo i da smo rešili da napravimo i spot, jel? Uvijek se dobro, treba da se ustika i da svi vide, a ne samo mi. Tako da, eto, tu smo sad u studiju kod gospodina Vlade i ja mislim da je ovo fenomenalno mesto i da je dobra atmosfera i da je dobra scena i rekvizite i sve ostalo, tako da nadam se da će biti super spot. Bilo mi je velika čast, mislim, to je velika čast, bilo bi svakom i bile meni i to je to. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ajmo svi, ajmo svi, ajmo svi, hajmo! Ja radim sve da ispadne dobro, e sad kako će ispasti vidjet ćemo, ali nadam se, mislim, uložio sam toliko truda i toliko cimanja i snimanja i svega, tako da se nadam da će biti dobro. Ne bih ja da ocenjam njegov rad, ja sam ipak otac, tako čini mi se, pošto radi i naš spot i svoj spot, da će da se zamori do svog spota, pa ćemo onda vidjeti, onda ćemo morati da mu pomažemo kod njegove spota. Šalim se. U svakom slučaju, deca nek se igraju i neka radi. Ona igra kao da je negde učila, večeras ovaj ritam celu masu pokreće, 1, 2 korak nazad, vreme proleće, atmosfera luta izlazi iz zvučnika, ona igra kao da je negde...